hajde da nekako sumiramo ovu godinu iza nas. Ako vam sad postavim ovo pitanje, po čemu ćete pamtiti 2020. A da to nije korona, šta biste vi meni odgovorili? Ko vam je ulivao samopouzdanje? Ko vas je razočarao? Ko je bio pozitivno otkriće iz 2020. u vašim životima? Vojo. Litije srpskog naroda u Crnoj Gori. Tako je. To je obeležilo godinu. To je obeležilo godinu. Šta litije to zapravo predstavlja? To je bilo veliko buđenje srpskog naroda. Čak i oni koji su se decenijama izjašnjavali kao Crnogorci po nacionalnosti. Jer su iz nekog interesa, da ne dođu u pitanje posao, da brže napreduju, da se ne zameraju vlastima. Komunizam je nanio ogromnu štetu. Jeste, ali ovde se probudila kolektivna nacionalna svest. Tako. I ja to zamišljam i u Srbiji, ako ne daj Bože, bilo koji režim odluči da prizna nezavisnost Kosova. To će se isto desiti. Nema sumnje. Srpski narod s tim ne može da se pomiri. To je gotova stvar.